ali jedna za drugu dobro znaju. Ko te ima, taj te nema. Ko te nema, taj te sanja. Ko te sanja, taj te ljubi. A ti o tom pojma nemaš. Ko te ima, taj te nema. Ko te nema, taj te sanja. Ko te sanja, taj te ljubi. A ti o tom pojma nemaš. Hvala vam lijepo, iskoristit ću priliku da sada 2,5 minuta pre ponoći otpevam jednu pesmu koju sam napravio za sve one koji su rođeni u Novom Sadu, a još više za one koji su došli u Novi Sad. Pesma ide iz F-dura i počinje ovako. Ovde gde Dunav plavi, jednu luku je stvorio i celom svetu vrata svoja otvorio. Od pesme tamburaša i zlatnih greda je postala ta varoš gde je osme znak raspoznavanja. Zato ja volim Novi Sad i celu Vojvodinu. Zato ja volim Novi Sad i uvek ja se vraćam tu. Zato ja volim Novi Sad i celu Vojvodinu. Zato ja volim Novi Sad i uvek ja se vraćam tu. Tu ispod starog sata 300 godina cveta cvet. Zbog svojeg svi smo došli jedan red, a neko je došao i pre. Ja stvarno nemam takvih 10, ni 9, 8, 7, ni 6, ni 5, ni 4, ni 3, ni 2, već samo jedan jedini grad. Zato ja volim Novi Sad i celu Vojvodinu. Zato ja volim Novi Sad i uvek ja se vraćam tu. Zato ja volim Novi Sad i celu Srbiju. Zato ja volim Novi Sad i uvek ja se vraćam tu. Sad je trenutak da izbrojimo ponoć. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Srećna vam Nova godina! U ime Garavog Sokaka želim vam dobro zdravlje, mnogo sreće i mnogo ljubavi i da otkrijete u vašoj blizini ono što se ne može kupiti novcem, a to su one koje volite i koje vas vole. Živjeli! F-dur. 6 dinara, 12 kopčije, da nemaš crne oči, oči. Ne ti begeš one noći, zbog ti glavu razbio. Zašilene bolničarke, mislio sam sve će roći, roći. A to proći neće moći, srcu nema pomoći. Skeleđio, prevezi na svetu. Zašto si daleko? Skeleđio, neće skoro pasti. Skinću onda bere, manje krasti. Šoupolski će vaša doći, sam dale ću tebi kupiti. I revolver da se mače,
Skeledio, prevezi me preko, moja mama, moj dobro, zašto si daleko? Skeledio, nek se skoro pasti, skincu onda pele, konje krasti. Skeledio, prevezi me preko, moja mama, moj dobro, zašto si daleko? Skeledio, nek se skoro pasti, skincu onda